A gde je muzika, tu su i praznici. Gde je muzika, tu su i praznici. To je ideja jedno sa drugim. To je vreme kada sa posebnom pažnjom ukrašavamo naše domove uz malo mašte i uz ono što kupimo. Naša kuća može da se pretvori u božićno-novogodišnju bajku. Zlata Vasiljević nam ovoga jutra donosi priču iz Sombora o jednoj sugrađanki koja pravi božićne ovčice. Zlato, kaži nam kako je vaša sugrađanka dobila ideju da pravi ovčice koje su nekada bile nezaobilazni deo Božića? Pa odgovor je vrlo jednostavan. Zapravo ona je nastavila da radi samo ono što su njeni roditelji radili nekih 20-ak godina. Dakle, njen otac uz pomoć majke bavio se pravljenjem božićnih ovčica na onaj starinski način od žute zemlje koja se kopala u okolini Sombora. Ona je kao devojčica gledala, pomagala, radila koliko je mogla. Onda je pre nekoliko godina, tačnije pre otprilike oko 15 godina, odlučila da i sama proba. Taj posao dobro ide od ruke, tako da već je dobro poznata, prodaje na somborskoj pijaci, ali naravno sada u poslednje vreme značajna je i internet prodaja, ali da ja više ne dužim priču, da čujemo priču Snežane Buzadžić. Snežana Buzadžić božićne ovčice pravi više od 15 godina, a još kao osmogodišnja devojčica ušla je u tajne pravljenja ovčica bez kojih se i danas ne može zamisliti Božić. Radio je neki 20 godina, satim ja sam počela sa mojih 8 i eto, došla sam do ovde već 10 godina, sama se bavim sa ovim. To je veliki zahtevan posao i što se najviše pipljivije posao, znači treba puno živca, treba vremena i ako jednostavno niste za to, onda treba baš vremena i treba se posvetiti sa tim. Ali ja sam bila dete pa sam eto uspela u tome. Snežana božićne ovčice radi onako kako je to radio i njen otac. Osnovni materijal je žuta zemlja. Ide se kopati ova žuta zemlja, glina, i onda se pravi neka smesa od toga i mora se potrefiti da ne bude jako retko, da ne bude gusto. Ako je gusto, raspada se, ako je retko, ne može da se oblikuje. Zato se mora mesiti i dodavati kao testo. I posle počinje, znači prva se pravi kao oblik ove figurice i posle ide što se pripremalo, nogice, pa uši, pa ti rogići, što se vidi. I onda ide postavka toga i onda ide se na pečenje, na sušenje, posle na farbanje i na kraju ide završno stavljanje krzna. Kada se naprave tela ovčica, ovčarskih pasa ili čobanina, treba ih ukrasiti perlicama, krznom, a sve to danas kupuje se u trgovinama. Snežana se prisjeća da nekada nije bilo tako i da se njen otac snalazio. Perlice su se pravile ručno, isto od te zemlje, od tog blata, pa su se onda farbale sa bojama. Znači sa masnim farbama se bojalo, ali sad pošto ima, tako da je sad baš posle 30 godina je mnogo tehnologije unapredovalo, bar što se tiče toga. I krznog nije bilo, već je bila vata i krep papir. Stado ovčica, pa bila ona i božićne, ne može se zamisliti bez čobanina, a upravo je njega i najteže napraviti. Prvo magarac se posebno pravi i glava se pravi posebno. Posle se to sve treba spojiti, ofarbati i onda se čeka da prođe neko vreme da se to sve spoji i onda ide isto se stavlja materijal i oblači i sve ostalo. Kad se zamesi jedna količina te žute zemlje, znači ona mora da se potroši taj dan ili sutra se može baciti. Znači sad ako napravim veću zemlju moram potrošiti, bude oko 100 figurica u toku dana. Snežana nema problema sa prodajem svojih ovčica, a među kupcima su i oni koji su božićne ovčice kupovali od njenog oca. Ovčica će biti ispod njene božićne jelke, a ono što posebno čuva su ovčice koje je pravio njen otac. Ova priča iz Sombora možda može biti evo posticaj da našu božićnu i novogodišnju jelku ukrasimo ne samo onim univerzalnim ukrasima koje danas kupujemo u prodavnicama, već i onome što jeste deo tradicije ovih prostora, a to su božićne ovčice. Evo, Snežanina priča možda bude inspiracija za vas. Studio. Hvala ti, Zlato, na ovom javljanju. Da, predivni ukrasi. Jeste, predivni su i stvarno jeste jedan od načina da drugačije ukrasimo doma. Ne samo onako da odemo u prodavnicu, da kupimo nešto i okitimo, nego eto da se nešto lepo ovako napravi. Da dočaramo praznike, vrlo autentično. Dobila mi se jedna crna ovčica, moram ti priznati. A i sad verovatno imate viška vremena koje kod kuće, tako da može sigurno tome da se posveti.